On je čovjek širokog obrazovanja, širokog spektra interesovanja i delovanja, širokih shvatanja i široke duše. Bio je sportista i sportski radnik, dekan Fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja u Nišu i rektor Niškog univerziteta. Smatra da mudar čovjek uči iz iskustva svih ljudi i da je mladost snaga, a iskustvo i znanje bogatstvo jedne nacije. Smatra da život čine prostor, vreme i ljudi. I svako od nas je putnik kroz te dimenzije. Dobitnik je mnogobrojnih priznanja, povelja i nagrada. Međutim, najvažniji su mu, kako kaže, ljudi koji ostaju iza njega. Porodica je njegova najveća ljubav, njegova najveća podrška i smisao života. On je profesor doktor Radoslav Bubanj i bila je velika čast i zadovoljstvo provesti sa njim ceo dan. Ove noći kad mesec mlad sanjivo posmatra grad, ja pijan krade deo tvoga sna. Ulica tvoja moja je postala, a moja duša u njoj je ostala. Evo nas u vožnji kolima sa današnjim gostom domaćinom emisije Ceo dan, profesorom, doktorom Radoslavom Bubnjem. Imamo tu čast da nas on i vozi, da nam je i šofer, i vodič, i gost, domaćin današnje emisije. Profesore, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i bolje vas našao, i nadam se da će ovo putovanje pokazati u stvari sudbinu svih nas, onih Nišlija koji žive normalno žive. Upravo prelazimo preko Nišave, to je neka reka, nekome reka bez povratka, nekome reka života. I ja sam tu odrastao, verovatno i mnoge Nišlije, ali u ovom pravcu koji sada praktično vidite prema onom betonskom mostu, tu su mnoga deca nastajala i postali i profesori i naučnici i sve ostalo. Dakle, a ovo je jedna ulica koja, Šumatovačka, koja nam pokazuje mnogo što šta, ulica tuge, nadam se da to više nikad nećemo doživjeti, počevši od bombardovanja i svega onog ostalog, a ona je bila ulica mog života, jer kad god sam odlazio u grad, morao sam tom ulicom i da odem i da se vratim. Tu vam je i spomenik našem susretu Stefanu Nemanji. Pogledajte, eto, to je ono što je najvažnije, univerzitet je na dva koraka od mesta mog rođenja. Kao da je sudbinski odredilo neki... Pa jeste, ja sam odživeo praktično dva vremena, mikrovreme i makrovreme. I u ovom mikrovremenu sam prešao od mesta mog rođenja do univerziteta svega oko 200-300 metara. A u onom makrovremenu sam proputovao ceo svet i shvatio mnoge narode i njihove kulture. To dođe nešto poput alhemičara, jel tako, i Paola Coelha i Coelho priče. Treba proći jedan ogroman put da bi se u stvari vratio na mesto polaska i zatvorio taj krug. I uvek će to da bude početak početka. Da vam kažem, život uvek nastavlja svoj deo emisije, daje šansu da ljudi odžive pošteno svoj život, a ja se trudim da će to, da praktično to tako uradim. Ulica? Ova ulica koja je praktično u meni izazivala mnogo radosti i gde sam poznavao praktično sve porodice koje su tu bile nastanjene, je bila ulica moje sreće, ljubavi, a Boga mi ogromne tuge, jer kada se bombardovao Niš, ja sam tada bio u toj ulici i gledao kako naši sugrađani umiru, što je za mene dalje jedna poražavajuća stvar, da se u 20. ili 21. veku događaju te vrste napada na neku zemlju. To je taj problem. Ovde su stanovali oni koji su održavali ovu tursku crkvu, džamiju. Ovo je oficirska zgrada, nekada bila 45. 50. 60. godine. Ovo je ulica gde sam se ja rodio, sad na koju nailazimo, 12. februar, i tu nastaje moje rađanje. Ovde je praktično jedno dete, radničko dete, nastalo, i tu smo imali praktično težak period života, majka i ja.
U tom dvorištu je bilo negde oko 120-125 ljudi, preko 30 familija. Možete zamisliti jednu sicilijansku strukturu stanovnika i stanovništva. U ovom dvorištu, u tom malom dvorištu, ovom prolazu? U tom malom dvorištu je toliko bilo naroda i svi su to bili časni i pošteni ljudi. To je ono što je praktično odraz nekih prošlosti i mnogih saznanja koje sam ja dobio kao dete u vaspitanju. A dakle, otkud tu? Pa majka je radila u fabrici duvana i ona je posle toga praktično prešla na aerodrom, bila je tamo šef kuhinje. Kolonizacija koja je bila, praktično je tu porodicu raslojila. Deo, veliki deo porodice, da ne kažem 90% su otišli u Vojvodinu, Ratkovo, Crvenka, Vrbas i tako to. To su tamo naseljene i po mojoj majci porodica Bojanić je tada otišla tamo. I porodica Bubanja, jer to prezime Bubanj je nastalo tako što su meni to slovo A praktično u crkvi ovoj našoj... Skinuli, jel? Skinuli i rekli su šta to znači reč Bubanja. Bubanj da, ali Bubanja. I to a je dakle u, vodi Pantel, poreklo prezime? U Pantelejskoj crkvi, našoj crkvi gore, tamo sam kršten. I srećan što sam s ove strane Niševe tamo kršten. Da, odakle vodi prezime, poreklo prezime Bubanja? Pa to odakle, je to su Hercegovci, iz Severna, da, Crna Gora, Hercegovina. Aha. Iz Berana postoje veliki broj porodica takvih. A majka mi je iz, da kažem, iznad Kotora, Krivošije. Ne znam da znate, to su stvari koje su ovaj, samo iz porekla. Tako da, to, eto, ja sam se tu rodio. Moja porodica, otac, majka su već negde tu otprilike od 900. godine, to je već 120 godina. To je jedan zavidan period za svakog i za svaku porodicu. Tako ja je, sam dobro, Nišlija i osjećam se Nišlija. To, te, te dane provedene u tom dvorištu i to pa, detinjstvo. Znate šta, ovo je bila, tu je bila kaldrma. Mi smo tu igrali krpenjače, lopte, išli tu na pijacu, praktično živeli jednim čudnim, ali veoma čistim i dobrim životom dece koja su nastala kao problem, problem, nazvat ću tako, Drugog svjetskog rata. I opstali su, svi su postali ili profesori, ili naučnici, ili doktori, ili, mislim, hiljadu stvari inženjeri. U ovoj zgradi je bila nekada milicija. U ovoj maloj zgradi je bila ovaj, pošta. U tom malom prostoru koji vidite u dvorištu prema ovaj, između ove dve zgrade, tu je živeo general Živković. Ako mi znate, ovaj, čuvene prvi svetski rat i sve ostalo. Tu je bila Babagina, njegova supruga i general Janković. To su ljudi koji su tu završili svoje živote. I u nizu ovde su bili neke turske porodice, s ove strane su bile srpske, njihovi tu razni, da kažem tako, radnje od bicikliste, u ove, tu se nalazio neki točkar. A ovde, to smo mi deca dolazili, tu je bila poslatičarnica i kafana Gurman. Eto, tu smo dolazili posle svih mogućih naših ovaj, igara, futbala u Rovčetu, da dobijemo, da pojedemo sladoled, jer to je nama bilo najveće zadovoljstvo. Ja sam tada pitao svoju majku, mama, kad ćeš ti imati jednom pare da mi daš da ja kupim sladoled? Ali to je bilo. Takav je život bio tada i mi smo tako nastajali. Život nas je doveo u razne, kažem tako, situacije. Ostao sam bez oca rano. Nisam imao prilike da ga upoznam u onoj meri kako bi trebalo, ali je zato moja majka bila i otac i majka. Sada vidite jednu zgradu, tu sam ovaj, išao u osnovnu školu, Vuk Karadžić. Sada je ona desno iznad ove autobuske stanice, a mi smo se školovali ovde, u toj eto, kažem, osnovnoj školi sam dobio prvo osnovno obrazovanje koje me je praktično teralo da se kroz život borim na način kakav inače svako od nas treba da... Jeste bili dobar đak? Bio sam vrlo dobar. U osnovnoj školi odličan, ali kasnije, dok sam, kad sam postao sportista, to je teško povezati sport i ovaj učenje. A sport i učenje, pa devojke, pa sve to ide pa jedno to s drugim, je, nešto je to mora tako da bilo trpi. I tako će i biti. Vi ste rođeni 43. je li tako?
Ja sam rođen avgusta 1943. godine. Znači u jeku Drugog svetskog rata. U jeku Drugog svetskog rata. I to, pretpostavljam, ne pamti se to vreme jako... Pamtim bombardovanje saveznika koji su bombardovali tada Niš, jer sam bio na kapiji monopola, to je na suprotnoj strani tamo grada, a ovde sam bio smešten u obdanište ove fabrike duvana, koja je takođe imala svoje, da kažem tako, značajno mesto u razvoju ovog grada. Moja majka je i tamo radila u toj fabrici. Pa vi ste tada imali koliko? Dve godine, pazite. Kako, to je valjda velika trauma, pa se zato trauma, i zapamti. Trauma ogromna, kako... pazite, gledati avione kako bacaju bombe. Moja majka me tada, rekla mi je ta, uzela me i bežala je sa mnom u Nišavu, u Vrbake, da se sakrije, da nas, eto, ne znam ja po kom osnovu, navodno spasi da ne poginemo. Ovo je put za Beograd, posle mog, da kažem, završenog gimnazijskog i sportskog dela. Ja sam tim putem nastavio i otišao za Beograd i nastavio studije u Beogradu i tamo završio fakultet sporta i fizičkog vaspitanja. Iza toga sam uradio ono što je normalno, magistrirao u Beogradu, nastavio usavršavanje i finalne radove koji su proizvod mog rada u Radničkom, u Parizu. Tamo sam okončao na elektromiografskim istraživanjima mišića i praktično uradio nešto što je dobro i za grad, a i za sebe. Tada je Radnički dobio prve osnove, eto, tog fizičke sposobnosti da izdrži utakmicu za 120 minuta. I Radnički je posle toga krenuo krupnim stazama u Evropu, postigao i u polufinalu Kupa Evrope jedan divan rezultat. I to je bila plejada divnih fudbalera. To su stvari koje se jednostavno svakom čoveku... Meni se to dogodilo, imao sam sreću da imam kvalitetne ljude i da radim sa dobrim i kvalitetnim ljudima. Vi ste tada u Radničkom bili šta? Kondicioni trener, da. Sa pokojnim Ivkom Glišovićem sam najradije sarađivao, jer je to čovek koji je nekako po genetici znao šta treba i kako treba raditi u fudbalu. A otkud Francuska? Pa u Francuskoj dobio sam stipendiju francuske i srpske vlade i pošto sam već prihvatio da uradim tu tezu o mišićima i sposobnostima njihovim, u Francuskoj je postala ta praktična aparatura koja mi je pomogla da odradim posao na adekvatan način. I to me je tada praktično, podiglo me. Mene je tada podiglo jer sam shvatio koliko su Francuzi tada bili ispred svih nas u naučnom smislu reči. A prvi susret sa Francuskom, sa Parizom? To je bio tada kada sam otišao prvi put u Francusku. Otišao sam mojim spačekom, ušao sam iz pravca Nice u Pariz i bez ikakve mape. Snašao sam se, eto, zahvaljujući nekim sticajem okolnosti, da pronađem pravi univerzitet i tamo sam uradio doktorat. I onda je posle toga na odbrani mog rada u Nišu zbog moje majke, ja sam zamolio profesora, potpredsednika Svetske asocijacije biomehanike, da bude član te komisije i došao. I bio je tu sa profesorom Opavskim, koji mi je mentor i koji je bio meni profesor i kome sam veoma zahvalan za ono što sam praktično postigao. Završio doktorat i ostao u Nišu i jednostavno život jednog Nišlije koji voli svoj grad. Dobro, mi smo evo tu kod... Sad smo na aerodromu, ono što je za vas verovatno interesantno, odakle to? Ja ono kažem, putevi prema nebu su čudni, neproverene kategorije i imao sam eto tu zadovoljstvo da postanem predsednik nadzornog odbora aerodroma. I zahvaljujući rukovodstvu grada i rukovodstvu aerodroma, aerodrom se preporodio. I ja mislim da ćemo uspeti da imamo letove i prema drugim destinacijama, ne samo prema Bazelu i Malmeu, jer vidim da svi mi želimo da odradimo posao koji je potreban ovom gradu, a to je spoj sa privredom, ekonomijom, kulturom Evrope i svih ostalih delova sveta. Zvezdičke karme poznaju moje korake,
sam kao čovek veoma srećan, jer Niš odavno zaslužuje da ima vazdušni saobraćaj. Koji su razlozi zbog čega nije bio? Šta se sve odigravalo i kako su praktično došli ti odnosi, možda između Beograda i Niša, zbog komercijale, nije bitno. Ali je bitno da je Niš konačno krenuo sa aviosaobraćajem. To je, zahvaljujući, rekao sam malo pre, zahvaljujući rukovodstvu grada, rukovodstvu aerodroma i onim ljudima koji su gledali na razvoj ovog grada iz te perspektive. Ako imamo privredu koja sad u ovom trenutku ne funkcioniše u onoj meri kako treba i trudimo se da ceo grad podignemo, taj grad mora da ima komunikaciju u ubrzanom smislu reči preko aviosaobraćaja. Najbolja pozicija ovog grada jeste Niš i kargo i centar svih mogućih događanja na Balkanu. O tome najbolje možda da pitate gospodina direktora. Ja prvo da pitam, gospodine Đurđanoviću, kako ovaj nadzorni odbor, jel oni slušaju vas, jel vi slušate njih, jel teško sa pojedinim članovima uspostaviti saradnju i komunikaciju? Nadzorni odbor služi da pomogne aerodromu, znači on je predsednik nadzornog odbora, je najbitniji činilac aerodroma, tako da uz njegovu pomoć... A ili sluša ili ne sluša? Ne, predsednik nadzornog odbora radi svoj posao. Onako sarađujemo kao tim. Sarađujemo kao tim i mi smo jedan izvanredan tim i tu pokazuje rezultate koje ima aerodrom u ovom periodu. Dobro, ali ja vidim tu nešto mnogo planova. Naravno, uvek se pričalo o tome da imamo gomilu potencijala, nažalost, uvek neiskorišćenih, pa između svih tih potencijala i aerodrom nam se stalno povlači. Aerodrom ima planove i mi te planove u zadnjih godinu dana ostvarujemo. Mi se nadamo da će i ovoj 2017. godini biti kudikamo više putnika. Rekli smo da će biti do 100.000. Naredne godine se trudimo da bude i 200 i 300.000 i nadamo se da ćemo te planove i ispuniti. A sada, koliko znači aerodrom Nišu, ja mislim, uvek smo govorili da je aerodrom moto razvoja kako grada Niša, tako Nišavskog okruga, cele južne Srbije i jugoistočne Srbije, to samo treba da svi nadležni vide i da se malo pripomogne aerodromu, a kasnije će aerodrom sam da se finansira i da doprinosi razvoju celog kraja. Mesec mlad sa njima posmatra grad i ja pijam kradem deo tvoga sna. Ulica tvoja, moja je postala, a moja duša u njoj je ostala. Sve niške kade panoramskoj vožnji kroz grad. Naravno, nismo mogli da zaobiđemo ovo jako važno mesto, važno za grad, važno za stotine hiljada studenata, važno za vas lično. Vi ste bili rektor Niškog univerziteta u periodu od kako beše, od 2006. do 2009. godine, jeste. Ali evo, upravo sad u razgovoru sa ljudima koji su oni, kako vi kažete, nevidljivi ljudi, ljudi iz senke, od kojih sve zavisi zapravo, tehničko osoblje, ljudi koji vode računa o obezbeđenju. Upravo sam čula da sve ovo izgleda ovako, oni kažu, samo zahvaljujući vam. Mislim da nije. Znate šta, to je zahvaljujući njima, jer univerzitet je stecište svih vrsta profesija. I svi ti ljudi koji su ovde praktično nastali, postali stručnjaci, a naslanjaju se na one ljude koji su sada u sastavu ovog univerziteta i profesionalno vezani za rad. Mislim da su oni dali pečat novom nastajanju univerziteta. Mi smo prošli sad paklene muke da pređemo iz nekog 20. veka do 21. veka naglo. Univerzitet je stecište svih mogućih oblika znanja. Mudar čovek uči iz iskustava svih ljudi.
običan čovjek uči iz iskustva sopstvenog. Samo glupan uči i kaže da sve zna i da mu je sve jasno. Tako da, nadam se da nemamo tu vrstu pristupa tim ljudima koji su nama dosta doprineli ovakvom sada stanju u Srbiji. Taj problem postoji. Zato treba negovati ovom univerzitetu, dati šansu da dobije ono što je trebalo još u moje vreme da dobije. To je Poljoprivredni fakultet i Pravoslavno-bogoslovski fakultet, odnosno teološki. Centar vere. Sada ih ima 13, je li tako? Sada imamo 13 fakulteta. Mi smo sve uradili. Kompletnu onu dokumentaciju, obrazloženja, projekte, sve što je trebalo i studijske programe. Nadam se da će ova vlada sada to uraditi. Niš zaslužuje 15 fakulteta. Da, zaslužuje i ovakav univerzitet, jer ovo je zaista, tek kada čovek uđe, drugačije, ja verujem, mnogi naši gledalci nikada nisu ni ušli u ovu salu, u što ovaj univerzitet. Sve se to vidi preko televizije, ali je potpuno drugačiji ugođaj i događaj kada se uđe unutra. Ova sala odiše mudrošću. Hram zaista. Znanja. Ako možete zamisliti da je tu, na primjer, kada se otvarao univerzitet, bio jedan Ivandrić, koji je rekao da je praktično univerzitet otvoren prozor prema svetu. Kada je rekao da tehnička kultura nije samo ta kultura, nego opšte obrazovanje svakog od tih ljudi koji su iz tehničkih nauka. Imamo tamo puno tih divnih ljudi koji su iz oblasti tehnike, medicine, ekonomije, prava, dali pečat Srbiji. To je ono što mene praktično raduje, što ta deca koju mi sad imamo i koja se praktično školuju i žele da izađu, ipak će se vratiti. Ja to čvrsto verujem. Bili smo u multimedijalnoj sali, zahvaljujući kojoj ste, kako rekli ste sada, prešli iz 20. u 21. vek, onako jednim skokom. Doduše, to je izgledalo kao jedan skok, ali mnogo rada stoji za toga. Čuli smo da je, eto opet, ja znam da ćete vi to odbiti, da nije to vaša zasluga, ali vaša inicijativa svakako i najveći pokretački motor ste bili vi, da se od one sale napravi jedna takva sala, pomoću koje se ostvaruju videoveze, videokontakti, pomoću kojih se prate paralelno nastave i predavanja. Znate šta, sigurno je čast da čovjek bude rektor i ogromna obaveza, odgovornost. Ja sam srećan kada pogledam sve one koji su bili pre mene rektori, da sam u takvom jednom sastavu koji praktično omogućava da sam grad ili čitava Srbija, jugoistočna Srbija, dobija na razvoju. Imamo probleme u reformama obrazovanja, imamo niz situacija koje nam ne daju nešto, da kažem tako, onako kako bismo mi želili. Želi bismo da PISA istraživanja budu povezana sa srednjim školama. Sadašnje rukovodstvo me uverava da mi nastavljamo dobrim putem. Kad mesec mlad sanjivo posmatra grad, ja pijan kradem deo tvoga sna. Ulica tvoja, moja je postala, a moja duša u njoj je ostala. U restoranu smo stadion, pored stadiona fudbalskog kluba Radnički, pored atletske staze na kojoj ste proveli tolike godine. I kako inače snimiti emisiju sa vama, a ne u jednom ovakvom prostoru, pored svih onih terena na kojima ste slavili na ovaj ili na onaj način i uz zaista veliki krug prijatelja, jer ako vas nešto karakteriše pored profesionalnih uspeha, to je to da imate zaista veliki krug i širok krug prijatelja. Dali ste mi jednu interesantnu tezu da napomenem nešto,
prostor, vreme i ljudi. I spojili ste sve tri komponente, a ja sam srećan što sam kompatibilni deo sa svim ovim navedenim komponentama. Živeti u istom vremenu sa ljudima koji su sad ovde, koji su praktično izneli kroz istoriju i razvoj grada, i razvoj kulture, i razvoj sporta, i razvoj medicine, razvoj vojske ili razvoj žurnalistike. A zamislite kad saberete arhitekturu ovog grada koja je po različitosti i životu ovog grada, u istoriji imamo dvojicu imperatora koji su rodili ovde. Ja smatram da su ovo naši ljudi, nisu oni potomci imperatora. Oni su osnovali tu vrstu carskog grada i zato sam srećan što sam sa njima sad. I delim sudbinu do kraja svog života na način kao što su ga oni zamislili. Niš je grad prepun duha, prepun kulture. Mislim da ja nemam prava da pričam više o tome, to mogu oni da pričaju. Dobro, ako ćemo da predstavimo vaše goste, naše goste danas. Ja ću reći, evo, neću poći od najmlađeg, ali jedan od onih koji je izneo slavu niškog fudbala, gospodin Stevan Drević, igrač koji je dao na intelektualan način pristup, pravi pristup savremenom fudbalu. Ja to i dan danas želim da istaknem uvek gde god se nađem. Bogija Milosavljevića ne treba da vam predstavljam jer on je stub u svakom smislu reči bio ovog našeg kluba, uz pokojne predsednike od Božidara Mijalkovića do, ne znam, Ruskog i svih onih koji su Taušanovića i Gumenog i sada ne navodim mnoge ljude, nažalost ispustio sam Kobliške, da šaljem u Koblišku, u Baštu Cirišku, sve su to stvari da nauče kude je taj Niš. E, ja sam srećan što mogu da vam predstavim za mene izvanrednog čoveka, prijatelja Tomislava Santrača, čoveka koji je istoriju niškog sporta poznavao, poznaje i sigurno će poznavati bolje od mnogih. Bio je jedan od onih novinara koje sam obožavao, slušao sam ga, umeo sam da vidim šta želi da kaže. Miku i naša luteća srca ne treba predstavljati, nosilac duha. On želi... Evo, čuli ste, to je Mik. Treba posebno predstaviti, to su... Sad ću da kažem. On i njegova... Ja i sad volim da slušam normalno na televiziji i kod kuće njihove pesme. Ne može se to ispustiti. To je Niš koji traje u meni. Timošenka koji je napravio istoriju ovog grada od mojovanja pa do reciklaže u kojoj sada učestvuje ponovo svojim kreativnim delovima i Narodnim novinama koje je znao da nosi. Ja ne znam, Niš sigurno prepoznaje kroz moje reči, nažalost, sublimacija svega je jedan je Timošenko. Mog batu, Radojka Nikolića, čoveka koji je u vojnom smislu reči dao veliki doprinos gradu, Srbiji, ne mogu da predstavim drugačije, sem samo sa ovom rečenicom. Onog nosioca alfa i omega četvorke musketara, gospodina Petrovića Ljubišu, načelnika ginekologije, čovjek samo treba da poželi da ima takvog prijatelja. Ono što u njegovom sopčetu čovjek može da vidi od slika, od aforizama, od raznih, da kažem, predivnih, finih, suptilnih stvari koje u oblasti slikarstva može čovjek, a muzike da vam ne priča. Eto, to je svet u kome ja živim. Mog batu, Dragoljuba Ilića, čoveka koji je sad Amerikanac, i on kaže, kod nas u Americi to više nije tako. Mene to pogodi, ja mu kažem, čekaj, odakle si? I kaže, ja sam sad na putu između, u međuvremenu sam. I mi stalno patimo za njim kad nije ovde, kad je tamo, čekamo da se vrati. To su priče posebne. Moja dva prijatelja su retki, ali su najkvalitetniji prijatelji. Profesor Tomislav Igić sa arhitekture je na neki način blago našeg univerziteta, tih, odmeren, uvek tačno proračunat šta treba da uradi u svojim oblastima. Lepo je imati takvog čoveka za prijatelja. I normalno, vi znate gospodina Zorana Rackog, čoveka koji je bio u svoj vremenu u Novostima alfa i omega,
nastavio sad kao profesor, jeste malo zakasnulo, ali... Nikad kasno nije. Nikad nije kasno. On je taj koji sada kreira budućnost tih naših generacija u komunikologiji. I to me raduje. I to radi dobro. Ali imam jedan mali nesporazum sa njim, 40 godina se svađam sa njim i 40 godina me svađa sa mojom decom. Čovek je uradio nešto što nisam mogao da verujem. Napisao je u rubrici, tako reći, nezvanično i ne znam kako se tada zvala, a on je tada vodio i tu rubriku. Fudbaler Halilović Slobodan je diplomirao sa ocenom 10 na Fakultetu sporta i fizičkog, inače je profesor Buban, njemu i trener. I ta je evo, to je prva reč ono je suptilo navodno i koruptivnoj aktivnosti. A ko će ako ne prijatelj, mislim pa, da je. Pa uvek je to bilo. Ne, to je bio razlog da postanemo prijatelji. Aha. Mi tad nismo bili prijatelji. E, zato vam ovo pričam da je ovo praktično šansa da se okupimo i da pokažemo Nišu da Niš ima svoju jedinstvenost. Nisu u pitanju političke partije. Ovo je nešto jače, ovo je nešto humanije, ovo je iz kulture i obrazovanja, iz sporta, spoj najlepših, oličenje ljudskih vrednosti. Eto, ja to imam sreću i zadovoljstvo da takve ljude imam. Naknadno nam je došao još jedan u nizu naših ljudi, dobrih ljudi ovog grada, privrednik, inače ko će sigurno omogućiti mnogo što dobro za grad Niš, Novica Vukašinović, ali bih želeo da istaknem nesporivo jednu ličnost koja je nosila i iznela u razvoju ovog fudbalskog kluba Radnički mnoge terete. Vlasnik restorana fudbalskog kluba Radnički i nosilac tih aktivnosti koje se zovu u ovom trenutku ugostiteljske je gospodin Lazić. I zašto želim da istaknem tu posebnu ulogu ovog restorana? Restoran fudbalskog kluba Radnički je akademija. Ovde su se odvijale mnoge priče, mnoge diskusije, mnogi ishodi u političkom i privrednom, a posebno i u fudbalskom smislu reči. 24 godine postoji ovaj fudbal Niška Madera. Dakle, zašto želim da vam kažem da je dobro da imamo takve ljude? Zato što ako ih nema, treba ih izmisliti. E, to su radili iz našeg fudbalskog kluba Radnički i restoran je na tome dobio i dobija i dalje. Kažu da je čovjek bogat onoliko koliko ima prijatelja, a u današnje vreme, kada smo uspjeli negde da devastiramo sve one neke prave vrednosti, počev od porodice, morala već, ajde da ne polemišemo mnogo o tome, ali i na prijateljstva smo nekako zaboravili. I čini mi se da sve nekako shvatamo olako. Shvatamo olako porodicu, shvatamo olako obrazovanje, shvatamo olako poštovanje i shvatamo olako prijateljstva. A evo, sudeći po vama i vašim prijateljima, to i jeste ona osnova, ona baza na kojoj počiva život. Pravi, istinski. Pa znate kako, alijenacija i deteriorizacija ličnosti, sad sam se izrazio naučno, a oni će to posle toga da mi prebace. Ta otuđenost koja se javlja kod svih nas je odraz nekih vremena koja dolaze tek. Novi ove sistemi, nazvaću ih... ajde, kapitalistički ili bilo kako drugačije, dovode do tih otuđenosti. Mi imamo tu sada sreću što smo u Srbiji i Srbi i što znamo da se poštujemo bez obzira na različitosti u političkom smislu reči. Ja sam zato srećan što imam za prijatelja od Time, Mike, Dragana, Zorana ili Steve ili Bogije. Ali sam ja u stvari... Niš je to, ovo je Niš. Eto, to je cela priča. Ja sam u stvari ovako sa ovim pitanjem, ovako na dugačko i na široko, u stvari htjela da vas pitam kako toliko različitih ljudi po obrazovanju, po interesovanju, po vokaciji, kako tako veliki broj različitih ljudi funkcioniše? Nemoguće je da se vi ne posvađate, ne zakačite, nemate suprotstavljena mišljenja. Srbija je ovo, morate makar oko politike da se posvađate. Ta vrsta različitosti nas spaja. Svi mi imamo u sebi tu različitost, ali meni je prilika da sad kažem da to što oni sada misle, ja podržavam. A kažu mi dosta. Pa ja mislim da naš domaćin i naš gost hoće napravi neku, kako se zove, durmu,
pa da govori o nama, a ne mi o njemu. I onda smo promenili ovo. Da bi to sprečio, ja bih hteo da kažem nešto o čoveku koji je tipičan predstavnik Niša, Srbije, Jugoslavije, zapadnog i istočnog Balkana i tako dalje. Znači čoveka širokih mogućnosti i širokih pogleda, evo vidite. Dok je on govorio, meni je palo na pamet da bi on mogao da bude autor emisije, jer toliko ima lepe rečenice. Dobro, mi smo mu pisali 10 dana pre toga. O čemu se radi? Neko ko može da bude i rektor, i dobar drug, i pravi prijatelj, i sportista, i Nišlija, i da ne nabrajam više, to znači da je uspeo u životu. Ovo što je oko njega, ovo sve o svakom od ovih ljudi treba napraviti emisiju, to je sada dokaz da Nišlije u stvari imaju neku ideju. Ovaj čovjek nas je sve spojio, mi se svađamo i dalje, on je 40 godina posvađan sa Zokijem, mislim da će terati još. Sa mnom je posvađan zbog novina bar 20 godina. I svaki naš susret ide, a ti si napisao to i to. I stavio me na prvu stranu. Na prvu stranu. Od uvek je u istoriji novinarstva prva strana, kad te neko stavi, dobiješ i neke pare. Ja samo dobijem kritike i više ga neću stavljati na prvu stranu, makar dobio i Nobelovu nagradu. Meni je drago što sam u ovoj ekipi, to je reprezentacija Niša u malom. Koji bi se mi sportom ili kulturom bavili, ja to ne znam. Jer ako neko jednog trenutka je u Sićevu na koloniji vrlo važan, pa je posao ovamo gdje se prave avioni, uzleću i ne uzleću, opet vrlo važan, pa je rektor vrlo važan, pa je kafanski čovjek vrlo važan, pa je Francuz vrlo važan, sve je to gospodin o kome je reč. Nalazimo se na Fakultetu sporta i fizičke kulture. Fakultetu. Evo sad, vi ćete mi zameriti ili ćete opet odbiti to kao na univerzitetu kada smo bili, ali činjenice jesu da ste vi bili poslednji upravnik studijske grupe za fizičku kulturu, da je za vreme vašeg mandata ova studijska grupa zapravo prerasla u fakultet. Jeste. Možete to neću, kao zaslugu. Ali znate šta, ja uvek pripisujem prethodnim ljudima koji su bili upravnici grupe, koji su radili na konsolidaciji i razvoju te studijske grupe i ona je mogla da bude još 71. godine, odmah poseban fakultet. Ali se tada filozofski fakultet formirao i u tim grupama je bila praktično i studijska grupa za fizičku kulturu koja se razvijela, obogaćivala, praktično ojačala na pravi način. I dobro je što je imala taj period od 20-30 godina u nastajanju razvoja. Mogu da kažem da su mnogi prethodni upravnici ogroman doprinos dali. Sticajem okolnosti se meni zalomilo da u okviru ne raspada, nego razdvajanja i raslojavanja filozofskog fakulteta na tri fakulteta, prirodno-matematički, normalno, da bome i filozofski fakultet, mi smo dobili tu šansu, i hvala onome ko je to tada osmislio, da nastanemo kao poseban fakultet. I u organizacijom smislu reči, mnogo toga smo morali da uradimo, i tada nastao je taj fakultet sporta i fizičkog vaspitanja, koji se posle razvio i praktično doživeo. I, Boga mi mora da vam kažem, izvanredno se razvio.
To je bilo koje godine? Koje godine je bilo to prelomno? 99. Na 2000. godinu i tada je počela praktično osamostaljivanje i pravi razvoj svih kadrova. Meni je drago da vam kažem da su sada sa nama dva profesora, redovni profesor Stanković Ratko i redovni profesor Dragić Branislav. To su ujedno bili i moji studenti, ali to je i budućnost ovog fakulteta. I ne samo oni. Mi imamo tamo, i sada imamo ovde, na ovom fakultetu, predivne profesore, pravi rasadnik kvalitetnih nastavnika. Niš će se ponositi sa ovom grupom. I već sada. Imaju ogromne međunarodne projekte, imaju niz tih aktivnosti koje praktično definišu svaku naučnu instituciju. To je ono što nosi i mene, čini radost. Verovatno će vam kolege nešto... Čuli smo, evo, profesor Bubanj je bio vaš profesor prvo, pa mentor, jel tako, bili ste moj asistent. Sad je prošlo vreme, sad vam više ne može ništa, sad možete slobodno da kažete kakav je to bio profesor i mentor. Je bilo teško raditi sa njim i koliko je bio zahtevan? Pa, kako da vam kažem, bilo je trenutaka kada se teško radilo, ali je uglavnom to bilo veliko zadovoljstvo, jer da nije bilo, najvratnije ne bi bio ni ovde gde sam sada. Znači, punu zahvalnost, svu zahvalnost dugujem pre svega njemu, jer mi usmeravao na pravi način, jer mi je omogućio da napredujem i da dođem do ove titule redovnog profesora, gde se sada nalazim i gde sada sprovodim celu onu njegovu ideju koja je bila ideja vodilja tokom celog mog školovanja i kasnije usavršavanja napredovanja. Je li biomehanika, to biomehanika zbog njega ili kako? Ne. Pavlo Opavski je rodonačelnik te biomehanike, ali ima i prethodnik. Jasno, nego kažem, da li je vaš izbor bila biomehanika zbog profesora Bubnja? Da, apsolutno moj izbor. Mada ja tada, 88. i 9. kada sam završio studije, mogu da kažem, bilo je malo tada asistenata, pripravnika i bilo je tu puno predmeta na koje sam ja mogao da konkurišem, pa čak koliko se sećam, konkurisao sam i na košarci, ali jer sam bio i košarkaš. Međutim, ipak je kasnije to presudilo da povučem dokumenta sa tog konkursa i da budem na biomehanici ovaj dan danas posle 25-6 godina već. Metodika, je li tako? Metodika. Ali tu moram da se umešam, znate zašto? Zato što je on isto izuzetan biomehaničar. I samo njihovom... Biomehaničar ili je biomehaničar? A predmet biomehaniku izvanredno je poznavao. Ali njihovo prijateljstvo, koje inače, eto, vekovima traje, što me raduje, je odlučilo to ko je gde hteo da ode. Znači, imali su sposobnosti. On je bio i za košarku i za redan. Ali mi je drago da se opredelio za biomehaniku. On je imao sposobnosti za biomehaniku, ali se opredelio za izuzetno konstruktivni, kvalitetan predmet metode. Izvinjavam se. Dobro, ja sve se nešto nadam, sad će neko da mi kaže nešto. Znate kad prođe neko vreme, ga je, a što je on bio profesor, što je bio zahtevan. Možemo i tako. U vreme kad sam ja studirao 75. godine, profesor Bubanj je bio mladi asistent koji je zaista tražio znanje i koji je od nas tražio povezivanje mehanike ili fizičkih zakona sa kretanjima čovečeg organizma. Ja kao dobar đak u srednjoj školi znao sam matematiku, a i potičem iz porodice prosvetnih radnika koji su predavali te predmete koji su iz domena prirodnih nauka, tako da mi nije bilo teško da se od prvi dana uključim u nastavu i profesor me zapazio kasnije i unapredio taj moj rad. Međutim, jedno vreme sam radio u školi, radio sam u oblasti kineziterapije, bavio sam se otklanjanjem telesnih i posturalnih poremeća i deformiteta kod dece, pa je došlo vreme da dođem 88. godine na fakultet, te i dan danas radim i u zvanju sam redovnog profesora na predmetu koji se zove metodika fizičkog vaspitanja. Obično ljudi, nažalost je to tako, ali ljudi se bave nečim, penzionišu se, odu iz te sredine i prosto tako je, žalostno ali tako je, zaborave ih, nekako ih zaborave. Međutim, meni se sve čini, eto, iz čitavog ovog dana koji provodimo sa vama, da gde god ste bili, ne da vas ljudi nisu zaboravili, već da vas svi sačekuju raširenih ruku.
Pa ne baš raširenih ruku. Dobro, barem oni koji su izašli pred nas. To jeste. Eto tako. Ali znate šta, to je interesantno. Ja sam jednom prilikom i govorim i dalje. Ta vrsta selekcije ljudi. Ne treba ljude deliti na penzionere i na aktive. Postoje ljudi koji su penzioneri još za vreme radnog odnosa. Ljudi koji su aktivni, koji su aktivni do kraja svog života. I to treba praktično povezati sa onim. Mladost je snaga svake nacije, a iskustvo i znanje je bogatstvo tog naroda. Dakle, te komponente kada spojimo, dobit ćemo pravu politiku razvoja i Srbije, i univerziteta, i obrazovanja, i privrede, svega onog što čini i što treba da čini razvoj ove Srbije. Da li možete da uporedite sad kad pogledate taj period svog života, biti profesor, asistent, pa profesor, pa upravnik studijske grupe, pa dekan, pa rektor univerziteta, sve to nekako gradacijski logičan put jednog prosvetnog, odnosno prosvetnog radnika, pa na krajnjoj i u početnoj liniji prosvetnog radnika. Da li je komparativno uopšte, šta je u celoj toj priči možda bilo najteže raditi, šta najlakše, šta najlepše, koji biste deo preskočili, ako biste preskočili neki deo da je moguće sada vratiti se u prošlost? Ne bih nigde preskakao ništa. Verovatno, kao i svi normalni ljudi, uvijek bi se opredelio za ono što mi je već određeno nekim putevima, gospodnjim, da to radim. Ali ste nešto napomenuli što bi mnogo moglo da znači i gledalcima, a i svim stručnim ljudima. Interdisciplinarnost koja treba da postoji i inovacija odgovarajućih tehnologija koja mora da se sada primenjuje u ovom periodu, tu smo primorani da stvaramo nove korelacije, nove odnose u naučnim saznanjima. I to traži od svih nas, normalno i od kolega i od mene, da se i dalje usavršavate. Nema prestajanja. Do kraja života morate učiti. Čak i posle tog života, drugi će učiti, odnosno vi ćete biti taj koji je na neki način bio neka svetlost u životu tog mladog čoveka. Nama nedostaje ta vrsta rada. Na Fakultetu sporta i fizičkog vaspitanja imate jednu divnu interkorelaciju studenata i profesora. Nije to eks katedra kao na nekim drugim fakultetima. Ovde profesor posmatra studenta iz polja i iznutra. I pomaže. Jedino što je zdravo, to je u sportu i u ovakvim aktivnostima naći oličenje ljudskih vrednosti. To oni traže i to mi svi tražimo. Kad mesec mlad sanjivo posmatra grad, i ja pijan kradem deo tvoga sna. Ulica tvoja, moja je postala, a moja duša u njoj je ostala. Evo smo u domu našeg gosta domaćina današnje emisije Ceo dan, profesora doktora Radoslava Bubnja. Nakon ovog vremena koje smo proveli zajedno, red je da kraju privedemo dan, ali priči s vama čini mi se nikad kraja, jer toliko toga ste prošli u životu, toliko toga videli i doživjeli, da čini mi se ne jedna, ne pet, deset emisija ovakvih bilo bi malo. Pa ćemo malo da sublimiramo samo. Slažem se sa vama, ali svaki život ima svoje specifičnosti i svi su na svoj način interesantni. I ono što jeste vaša emisija je
karakteristična jer oslikava živote svih nas. Ja verujem da će možda biti interesantno i gledaocima, a i onima koji žele da vide kako se neko rađao, razvijao, usavršavao i sticao prave osnove, to je porodica. Osnov svakog čoveka jeste da ako putuje, a svi mi putujemo, neko putuje prema, da kažem, nekim svojim uzvišenim ciljevima, neko putuje u materijalnost, neko, jednostavno svako od nas je putnik na svoj način. Mnogi pisci su to mnogo bolje rekli. I meni je tu sada, kada o ovom detalju pričam u kući gde živim sa mojom porodicom, veoma drago da mogu da vam istaknem ulogu moje supruge, razvoja moje dece, mojih unuka i praunuka. Smisao života mislim da je samo u tome. I ta porodična situacija me oplemenjuje i ona me tera da dalje radi. Ali to normalno ima svoje žrtve. Supruga podnosi ono što može da podnese, tu vrstu razvoja porodice, očuvanja porodice. Ja se trudim da u nekom smislu reči dam doprinos svima nama u granicama mojih mogućnosti. Koliko je to, to neka drugi neka procenjuje. Ja sam se samo trudio da odradim deo posla koji mi je bio poveren na častan i odgovarajući način. Imam utisak da je reč čast na neki način uprljana. I ta vrsta uprljanosti treba da se polagano iz ovog naroda sklanja. Imam utisak da narod zna sve svoje moralne, da kažem, vrednosti i principe, ali da nam neko ne dozvoljava da nastavimo sa tim procesima razvoja našeg naroda, naših građana Srbije. Svi na ovom balkanskom području smo u nekom bermudskom trouglu, dodiri raznih verskih, da kažem, situacija, političkih problema, uticaja velikih sila, sve to izaziva probleme i tektonske poremećaje u porodici. I zato mi je stalo da na neki način, kroz možda i kroz vašu emisiju, kažem svakom od naših ljudi, običnom čoveku, da treba da izdržimo. I ovi pre nas su imali iste probleme. I nisu mogli da mnogo što šta postignu. Ali ulaganjem u decu, u razvoj univerziteta, mi postižemo to. Bez toga nema šanse da mi imamo pravi razvoj našeg naroda ili građana Srbije. Gde je još jedan od problema? Želimo da idemo u Evropsku uniju. Njihovim standardima mi treba da imamo 38% visokoškolskog obrazovanog naroda, odnosno populacije. A mi imamo sad 6,5-7. Na koji način mi treba da postignemo to? Šta treba da uradimo da bismo došli do tog novog saznanja, prilagođavanja svesti i promene svesti u tom smislu reči? Naš narod ima genetske sposobnosti. Ima u nasljeđu mogućnosti i potencijale da se pravilno razvija. Ali ne smijemo da odemo u te vrste, da kažem tako, prljavih tehnologija u kojima će naš narod isključivo raditi taj posao. To je jedan od političkih problema koji ovo društvo mora da reši. A to se rešava isključivo obrazovanjem. Dakle, potrebno je da napravimo tu novu šemu, nove reforme, ne koje su do sada navodno pokazale rezultate. Nisu. Mnoge reforme nisu dale rezultate. U vreme dok sam ja bio rektor, kolega Branko Kovačević i ja smo na ministarskoj konferenciji u Londonu odneli ocenu 4.22. Ocena obrazovanja Srbije 2007. godine. 2008. Od mogućih pet, je li tako? Od mogućih pet. Danas je ta ocena 2,20, 2,16. Pazite, taj nishodni krak koji govori o svim mogućim promenama u obrazovanju. Danas više ne možete da nastavnik kaže detetu to tako nije dobro. Uh-huh. Imate razne probleme. Nemate mogućnosti sem ukora ili nečeg drugog.
ta priča nije dobra. Mora da se sankcioniše odgovarajuće negativni, selektivni pristupi našoj deci. Eto, to su priče koje bih voleo da možda sutra kroz porodično ili obrazovni sistem razrešavamo porodično vaspitanje ili obrazovni sistem i da rešimo. Da li je atletika još uvek vaša ljubav? Ona je bila i ostala moja ljubav. Ja sam 60. godine, 59. godine, 58. Počeo kao član atletskog kluba Železničar. Tu sam se razvio. Čak sam u jednom periodu bio na široj listi olimpijskih kandidata za Rim. To je davne 60. godine, to praktično iz prošlog veka je. I ta atletika mi je ostala praktično osnov ličnog razvoja, jer sam kroz nju stekao uslove da mogu i svoju majku da pomognem, da se izdržavamo. I uz tu stipendiju sam ja rešio problem studija u Beogradu i nastavak školovanja. Ali još uvijek vi držite rekord, je li tako? Rekord? Držim rekorde na 1000 metara u Nišu, na 400 metara sa preponama. Od tih dana, jer niko nije uspeo da vas stigne. Jeste, to je taj problem, ali eto to... To je njihov problem, a vaš ponos? Pa znate šta, jeste da su sada bolji uslovi, ali i ti naši naslednici u atletici, ta deca su, mnogo njih je postiglo izvanredne rezultate. Imamo mnogo dobrih atletskih reprezentativaca Srbije, da vam ne pričam sada i od njih, onih trenera koji su bili meni studenti, ali su izvanredni treneri. Vlada Gatarić, Zdravković Jovica, onda Mitić Slobodan. To su ti atletski treneri koji su ujedno bili i atletski reprezentativci. Ona je Jugoslavije ili Srbije. Niš je imao izvanrednu atletiku. I ona od 45. 50. godine, tamo prošlog veka, je imala svoj razvojni put i nekako se utemeljila u Nišu. Našla je svoje korene i stubove. A pored tog atletskog staža, znate, imati uplivi ili razvoj i ostalih sportova, to je lepo imati tu vrstu snage i moći da uradite nešto dobro. Zahvaljujući sportu, atletici, fudbalu, pominjali smo Radnički, doživjeli ste te najsjajnije i dane Radničkog, kao Radničkog, ali proputovali svet, bili na univerzijadi, bili na raznim takmičenjima, bili vođa delegacije ili kako se to zove, zvalo, je li tako? Jeste, neko vođa delegacije. Vođa, šef delegacije. Šef delegacije. Da, mnogih takmičenja i mnogih, da kažem tako, manifestacija. Od svetskih, evropskih, olimpijskih, univerzitetskih, pa negde oko 37-40 puta sam bio vođa takvih delegacija. Šta vam je od tih? Jel može da se tu napravi sad? Ono se izvuče jedan događaj, jedna manifestacija da kaže ta mi je najdraža, naj... Ne znam, primetili ste nit koja se stalno provlačila kroz moj aktivan sportski i društveni život. Stalno sam bio pri tom obrazovanju i univerzitetskom sportu. Znači, univerzijada je bila nešto što je bilo loše, ili tako? Ja sam tada prvo bio predsednik univerzitetske sofke grada Niša, univerziteta naše. Pa sam iza toga postao predsednik Univerzitetskog saveza za fizičku kulturu Srbije. Pa sam posle toga na neki način dobio šansu i postao predsednik Univerzitetskog saveza za fizičku kulturu Jugoslavije. Iza toga sam bio potpredsednik univerzijade i predsednik tehničkog podkomiteta u FIFI i u svetskoj organizaciji FIS-u, Studentska univerzitetska sportska federacija. To su, da kažem, svetski tokovi i to je bilo jako dobro za razvoj našeg univerzitetskog sporta. I žalosno je to što sada, evo sad vidim, posvećuje se jako dobra pažnja našim mladim talentima i univerzitetskom sportu. I ja to podržavam. Jer i na zapadu i na istoku univerzitetski sport rešava probleme u obrazovanju te nacije ili tih naroda i svega ostalo. Dakle, mora neko da shvati da se kroz sport kao brend mora nešto uraditi dobro i za narod. Kada su nagrade i priznanja u pitanju,
Možemo mi da pričamo kako, eto, pa dobro, nagrade, pa nije to mnogo važno. Međutim, lepo je i važno je. I valjda je negde ljudski radovati se da neki tvoj rad vrednuju neki ljudi. Šta je od nagrada koje ste vi dobili od nekih zahvalnica, zahvalnih ljudi kojima ste pomogli na ovaj ili onaj način, šta je za vas možda, opet ja, sve bi nešto najvrednije, prvo među jednakim, ajde, jel mogu i ja da budem diplomat? Možete da kažem, pazite, od svih priznanja i nagrada koje sam dobio, meni su najdraže nagrade studenti koji su diplomirali i završili te svoje fakultete i dalje obrazuju našu decu i naše ljude i formiraju ih kao zdrave ličnosti. Bez obzira na razne okolnosti, subjektivne i objektivne, oni su ta vrednost koju ja ističem, eto, kao nagrada meni. Nije to demagogija. Ja jesam dobijao nagrade i priznanja. Zahvalan sam svim onima koji su mi to dali, priznali da sam se trudio da uradim to, ali vam kažem da nema ničeg lepšeg nego kad sretnete na ulici bivšeg studenta koji vam se sa osmehom javi i kaže, jeste me terali, ali drago mi je da sam kod vas to i to spremio i naučio. To je nagrada, to je priznanje. To je za mene život koji omogućava svima nama da ga nastavimo, da ga jednostavno stvaramo dalje. Da li, ja mislim, naravno, uz svo poštovanje i tekako poštovanje ovoga što ste vi rekli, mislim da negde ljudi, širi krug ljudi, ne zna koliko ste vi zapravo zaslužni, baš možda zato što vi ne pričate tako o tome, koliko ste zaslužni upravo za taj sistem obrazovanja i za neku, i to je izanđena reč, ali neku reformu sistema obrazovanja kod nas. Mislim pritom na vojno-obrazovni sistem, mislim tu na još neke stvari za koje ste se borili, gde vam je možda stručni krug ljudi odao priznanja, a šira javnost slabo zna o tome. Možda je to i dobro. Znate kako, pazite, više projekata, više aktivnosti koje su bile na universitetu i koje su sada nastavljene dalje, uz stvarno adekvatno, stručno i kvalitetno učešće sadašnjeg rektorata, ja moram da vam kažem da je to osnov svih nas napora i svih naših napora da se kroz ove pristupe dođe do novih kvalitetnih pomaka ukupne vrednosti i univerziteta, ali i svih naših građana. Poenta je u sljedećem. Ako vi postavite takvo pitanje, da li u vojnom, stručnom ili u nekom drugom, društvenom, ja ću vam reći, ja sam kroz moj plan i program rada svojevremeno postavio za cilj da se u Nišu otvori poljoprivredni fakultet zbog stvarnih potreba. I to se sada pokazuje. I šta je najvažnije? Najvažnije je da kroz tu granu koja je stalno vekovima bila prisutna na ovim prostorima, narod koji zna, ima genetsko znanje koje može da se iskoristi da opstanemo i da se razvijemo kako treba, odjedan put gubimo šansu, gubimo hektare, gubimo i znanje. Jer danas imate u jednoj sekundi 24.000 različitih drugih informacija koje već menjaju smisao i nivo tog saznanja o toj i toj oblasti. Dakle, to praćenje nam nedostaje. A pošto ste me pitali šta mi je dalje, drugo mi je bilo, pored poljoprivrede, bilo je da Niš nastane i da bude centar duhovnosti. Kao što Beograd ima u svom sastavu Bogoslovski fakultet, Niš kao univerzitet i kao centar Srbije, nazvaću ga tako, treba da ima, jer vi sami znate šta je sa Prizrenskom bogoslovijom. Mi imamo sad ovde te đake, to su potencijalna naša duhovna blaga i to treba pomoći da se na neki način oko našeg pravoslavnog dela svi zajedno uputimo u mnoga druga saznanja. Pitali ste me o vojnom stručnom. Ne bi odlično pitanja sa ličnog terena prebacite na ovaj opšti, ali bih ja namenski da mi to kažete. Zato što sam, eto, radili smo i trudili smo se da to vojno obrazovanje, tu vojnu tehniku, taktiku i sve ono stalo prilagodimo tom savremenom društvu, jer danas imate svašta od terorizma i raznih bezbednosnih problema koji se i sada javljaju ovdje.
I to treba pomoći da se razvije u svakom pogledu. Nama takav fakultet takođe treba. I dobro je što se sada napravi Univerzitet odbrane. Jesam učestvovao u tome. Pomagali smo koliko smo mogli i Univerzitetu u Beogradu, i Univerzitetu u Nišu, i Univerziteti drugi. Svi smo mi bili saglasni da se Univerzitet odbrane formira i jako je dobro da imamo tu vrstu sada tih generacija koje kroz vojne potrebe daje doprinos našem društvu. Mnogo ste sveta prošli, što zahvaljujući sportu kao sportu, što zahvaljujući sportu kroz obrazovanje. Mnogo ste izuzetnih kontakata sa ljudima ostvarili na mnogo neverovatnih mesta i možda većini ljudi nepojmljivih mesta bili. Da li nešto nedostaje? Da li nešto... Pa, nedostaje mi mnogo više mi nedostaje još više tih takvih istih kontakata koji bi pomogli našoj Srbiji. Znate šta, imati priliku da upoznate, na primjer, Primakova i da u ličnom razgovoru i prilikom uručenja počasnog doktorata njemu shvatite i čujete one stvari koje su vezane za naše odnose, govorimo o rusko-srpskim odnosima, na jedan potpuno drugi način. Imati priliku da vidite i da doživite u dvojpočasnom razgovoru sve njegove sugestije, savete, je bila velika čast. Ja sam imao priliku da mu u Moskvi uručim počasni doktorat i mislim da je to jedan od pomaka naših odnosa i zadržavanja vojne neutralnosti, bez obzira šta ko mislio. Druga priča mi je isto lepa. Jedan od svetskih naučnika u oblasti masne spektrometrije je postao počasni doktor našeg univerziteta, Jean-Claude Tabe. Čovjek je stručnjak u masnoj spektrometriji, ali ne samo tu, nego i u eksplozivima i u mnogo čemu. I ja sam ponosan na te ljude koji su postali počasni doktori našeg univerziteta, kao na niz još drugih koji su promovisani na našem univerzitetu, od grčkih matematičara do, ne znam, vrhunskih arhitekata i medicinara. To su sve stvari koje se ne mogu rečima opisati i ti kontakti. Dosta sam imao kontakata sa raznim ambasadorima, preko 40-50 direktnih kontakata sa ambasadama i ambasadorima. I to je naš univerzitet obogatio. Danas imamo međunarodnu saradnju koja raste i koja će tek davati rezultate. To je naša jedna, da kažem, prava orijentacija za budućnost. Rekli ste mi malo pre da ništa ne, ono na fakultetu kad smo pričali, ja sam doduše se tu usko vezala za tu profesorsku karijeru, ali eto sad sagledano svih uglova, da li postoji nešto u vašem životu što biste sada promenili da možete? Nešto gde smatrate da možda nije trebalo poći levo, možda pravo, možda desno, ishod bi bio drugačiji? Znate šta je, jedan od detalja koji me stalno rastužuje, da li sam imao dovoljno vremena da posvetim svojoj deci? Trudili smo se i supruga, ja i imamo jako dobru decu. Moja čerka je u Parizu, doktor je hemije, na univerzitetu Pierre i Marie Curie. Uradila je izvanredan rad i tamo je sada u francuskoj laboratoriji za doping. Verovatno će sada možda negde i otići van zbog kvalitetnog pristupa njenoj oblasti. Njena deca, sa ponosom ističem, su reprezentativci Francuske u juniorskoj konkurenciji, a mlađa ova unuka moja i njena čerka već kuca na prag i seniorske reprezentacije sa 19 godina. Znate, to je zavidan uspjeh u odbojci. A unuk od čerke, sin, je bio reprezentativac u košarci. I zamislite, doneo je srebrnu medalju Francuzima, a igrali su u finalu protiv Srbije. Kako čovjek da rastumači sa taj...
Pitao sam ga zašto nije dao odlučujući koš za Francuze. Rekao je, deda, nisam mogao. Druga moja, da kažem tako, i vrednost i prednost, ne moja, nego naša zajednička i moje gospođe i mene, supruge, jeste sin. Sin je profesor takođe na našem fakultetu i univerzitetu i nosilac je 5 međunarodnih projekata. Daleko bolje od mene. Kvalitet i sve ono stalo, dobar je kolega, dobar prijatelj, odličan, izvanredan stručnjak, naučnik, raste dobro, mislim, razvija se dobro. A njegova deca, dva muška deteta, moji unuci, jedan je najbolji strelac u fudbalu u Srbiji, u njegovoj konkurenciji, u njegovoj generaciji. Dakle, raste dobar fudbaler. Stariji njegov sin je odličan košarkaš. I on se odlično razvija u sport. Zovu se Aleksa i Matija. Ne znam da li postoji nešto što bi promenio u mom životu. Ne bi. Kada vidite takav rezultat, sve je išlo onako kako treba. Ja verujem da je cilj svakom čoveku da odneguje svoje nasljeđe i da ima, da kaže tako kad se okrene pozadi, da ima nešto što je vidljivo u njegovom, da kažem tako, njegovom nestajanju, a u nastajanju tih novih generacija. Pa vi kad se okrenete iza sebe, ima što što da se vidi. Verujem, nadam se da je to tako. Želim i svim ostalim našim, jednostavno ljudima, normalnim ljudima, bez obzira na muke i probleme koje svi imamo, da se posvete svojoj deci, da traže od njih ono što je moguće da ostvare i da ih časno i pošteno i dalje vaspitavaju, bez obzira na sve probleme koji se javljaju u društvu. Da ne govorimo o negativnim varijantama razvoja čitavog društva. Dobro, šta vam je još neka želja? Recimo, da se sretnemo za neko izvesno vreme, vi i ja, a srećemo se, mali ovo grad. Šta biste volili da mi kažete da se desilo u međuvremenu, da vam se neka želja ostvarila? Šta je ono čemu još težite, šta još želite? Pa želja mi je da u zrncu peska vidim sve. I see no one else but you. There's no other love like I love. And yeah, oh yes, I'll always want you near me. I've waited for you for so long. I want you.